Dobro jutro još jednom. Kao što sam najavila, sa nama je predsednik opštine Medveđa, gospodin Nebojša Arsić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, mi smo imali priliku kada ste dolazili kod nas u rano jutro, nažalost, da pričamo i o malo lošijim stvarima vezano i za pandemiju, vezano i za vremenske nepogode koje smo imali u prošlosti, sa kojima ste se izuzetno brzo i efikasno izborili, i to nekako i naši sunarodnici uvek znaju da cene i da poštuju. I kada je neko na čelu jedne opštine, najvažnije je da bude čovek iz naroda, složit ćete se. Tako je, apsolutno. Pre svega, gospodine Nebojša, vi ste i doktor, i mi ćemo sada da pričamo malo i o epidemiološkoj situaciji opštine Medveđa. U prošloj godini ste se jako, moram da i to istaknem, dobro izborili sa COVID-om, ali sada kakve su prognoze, kakva je situacija vezana za vakcinaciju, najavljuju nam i treću dozu, i kakvo je interesovanje stanovništva? Pa ovako, opština Medveđa u poslednjih nedelju dana od 130 testiranih bila je 36 zaraženih. Ono što bih hteo da istaknem je zaista veliki odziv za vakcinaciju. Mi spadamo u red opština koja je odavno prešla cifru od 50% vakcinisanih, sada smo negde na blizu 60%. Ono što bih trebao takođe da istaknem, da smo imali manjih problema. Mi smo imali ove godine izuzetnu sezonu, jednu od najboljih sezona u istoriji Sjeninske banje. Međutim, negde u ovu period 26. jula do 8. augusta je bilo negde oko 7 zaraženih pacijenata u specijalnoj bolnici koji su došli iz unutrašnjosti. Pritom je Higijenski zavod, znači Zavod za javno zdravlje u Leskovcu, testirao sve turiste, odnosno sve pacijente, i utvrdilo se da je jedan značajan broj, nekde oko 50 ljudi, bilo zaraženo, tako da je predložena preporuka bila da se dve nedelje ne prima niko, tako da je epidemija u potpunosti sanirana. Znači, tu smo, epidemija se smirila, presekli smo put infekcije, tako da evo 27. ponovo očekujemo nove goste, naravno uz antigenski test, uz primjenu svih epidemioloških mera, i nadamo se da će do kraja godine ova sezona, koja opet kažem bila jedna od najboljih do sada, gde smo imali veliki broj turista, veliki broj noćenja, da se na neki način malo i nadomesti ovih dve nedelje, ovih 15 dana koliko smo bili. Tako je. Iako su ljudi generalno želili da odu u inostranstvo, negde na more, bilo da su to neki topliji krajevi, govorimo o Egiptu i recimo Turskoj, put do naših ljudi je bilo u Srbiji. Evo, i kad govorimo o Sjarinskoj banji, generalno to je jedna jako lepa banja, i ljudi treba sve više i više da pričamo da posećaju u stvari naše turističke destinacije, što će biti dobro ne samo, naravno, za ljude da vide lepe stvari, već i da to značajno utiče na budžet opštine. Svakako. Znači, mi smo u ovoj godini imali, kao i u 2019. veliki broj turista. Znači, te dve godine su zaista bile rekordne. Država je prepoznala značaj Sjeninske banje. Evo, mi smo pre 20 dana imali posetu premijerke Ane Brnabić, koja je takođe bila oduševljena svim onim potencijalima koje Sjeninska banja ima. Sjeninska banja će uskoro, i sada je gradilište, uskoro će postati još veće gradilište, kreće izgradnja rimskog kupatila preko Ministarstva privrede, to je investicija vredna 74 miliona. Pri kraju je sve pravoslavni hilandarski kamp, znači gotove su dve vile, uskoro će treća, zatim kreće sa rekonstrukcijom i jedne u centru same banje. Planiramo za narednu godinu da izvršimo i rekonstrukciju kulturnog centra, odnosno Doma kulture u središnjem delu banje, sa jednim platom koji će biti predviđen za program, za ono, za kulturni život. Znači, taj kulturni centar će nam služiti i za proširimo sezonu, odnosno za kongresni turizam, što će svakako unaprediti i proširiti i tu našu turističku sezonu. Ono što je jako bitno, tada smo sa premijerkom pričali i o izgradnji puta preko Radan planine, gde ćemo spojiti Sjeninsku banju sa Prolom banjom, sa Kuršumlijskom banjom, sa Lukovskom banjom. Zatim će se tu i dve turističke destinacije, izuzetno svetski priznate, Justinijana Prima, Caričin grad i Đavolja varoš, što će svakako za ceo taj prostor izuzetno mnogo značiti. Ali eto, sada smo
još uvek, da tako kažem, evo, u koroni, ovaj delta soj nam zadaje dosta problema, počinje polako da vidite da svakim danom rastu. Da. Rezimirat ćemo što se tiče kulturnih znamenitosti, zaista da će to biti, da kažem, u jedna, dva, tri dana jako lepa turistička tura, a reći ćemo i za treću dozu, za sam kraj, da li planirate i da li će biti dovoljno zaliha, evo kada se svi stanovnici Medveđe pitaju, da li će za svakoga biti dovoljno, naravno treću dozu će primiti prvo kao i prvu dozu, prvo prioritetne grupe, stariji i bolesni, ali da li ste obezbedili dovoljno doze? Naravno, pa kao što znate, Srbija je jedna od retkih zemalja koja je u startu imala dovoljan broj vakcina i to su malte naši građani mogli da biraju. I ne samo dovoljan broj, već i dovoljan izbor, odnosno veliki izbor. Tako da smo i susjedne zemlje pomagali i dan danas se to čini, kao što vidite. Ono što se tiče, jako je bitno, znači ja kao lekar mogu da kažem da ta treća doza, u stvari to kažu vrhunski imunolozi, vrhunska imena, imunolog, ja sam internista, kardiolog, ali imunolozi to preporučuju da je ta treća doza podiže imunitet. Naime, šta se dešava? Znači, naš organizam je već sa prve dve doze prilično pripremljen na dejstvo antigena, tako da je ubrzano stvaraju ta antitela koja su mnogo duža i mnogo efikasnija u odnosu na prve dve doze. Treća doza može samo da nam pomogne, a ja ću zaključiti ovaj razgovor koji, nažalost, moramo da prekinemo jer nas očekuju vesti, ali možemo da zaključimo da dok je Nebojša Arsić na čelu Medveđe, građani ne moraju da brinu i bit će to jedan jako lep i turistički, a i Bože zdravlja centar gde će ljudi biti zdravi i moći da se vrate normalno svojim životnim aktivnostima. Nebojša, hvala vam puno što ste bili gost. Hvala vam. Thank you.